Andrić. Tako je. Andrić Zoran. Ovo je borba broj 8. To je 8. borba. Prva runda. Mazarenu, Kristinel, tako je. Plavi ugao iz Rumunije. Crveni ugao, pardon. Dok je njegov protivnik Sejdi Nazif u plavom uglu iz Srbije. Sejdi je dobar bokser, boksovao je za prošle godine za ligu i ovo već je najverovatnije. Dobar tehničar. Visok za ovu kategoriju. Ispitivanje, ne, samo da imamo koliko će im se dozvoliti da se ispituju. Moraju početi malo i da boksuju. Da. Prošao je prvi minut prve runde. Dobar prednji direkt. Rumunskog takva, odličan i desni. Mazurena. Dobri otkloni. Dosta čvršće izgleda rumunski takmičar. Jeste. I tehnički čini mi se, bar u ovom delu bolji. Za nijansu izmakne, skloni se od udarca, od pokušaja i zada udarac preko desne ili leve ruke. Da, kao što je se sad izmakao od... I do duše malo i gura. Jeste. Čini mi se ipak da su oni preblizu rumunske granice. Bugarske. Ove bugarske granice. Preblizu svoje granice, pa i njihove sa Rumunijom. U svakom slučaju, Mazarenu, Kristinel je osvojio srebrnu medalju na Evropskom juniorskom šampionatu 2018. godine, tako da zaista jeste iskusan borac. Sedju bi trebao da pušta udarce direkte kroz njegove ruke, ne da ide krošejima. Protivnik je dosta niži od njega, nema potrebe za tim krošejima, samo ovaj levi, desni, kroz njegove ruke i mislim da će mu biti bolje. I malo, malo da brže reaguje. Evo, jedan udarac pa drugi, ali nikako krošejima. Direkt ili uppercut? I malo brže treba da pusti tu prednju ruku, odmah da je pusti, da ne napad desnom rukom, to ne. I pokušao je 3-4 udarca, ni jedan nije pogodio. Da. Trebao bi prednju ruku da koristi. Zato što gađa kroše, ne, gađa kroše. Kako onda gađa kroše, ruke mu 3 metra. I sad je primio direkt, ovaj prednji direkt. Sada treba da pusti dva udarca dugačka, vidi koliko su mu ruke. Da. On kad ispruži, to je... Dosta da. Velik raspon ruku. Ali ne koristi. Ali ne koristi, da. Nažalost. Sad će ga posaviti, sad ćemo dati instrukcije, trener reće ne, to menjaj taktiku. I borba izbliza mu ne treba. Ne treba, dosta je čvrst rumunski borac. I bolje u tom delu. Kraj prve runde. Dosta nezanimljiva borba. Da. Pa. Za sada, da. Pa, do sada. Zato što sedi ja znam u boljem izdanju, zato tako i pričam. Daleko boljem. Da li je stvar pripreme, da li ne znam šta je, pauze.
ali u daleko boljem znanju. Ovaj stanje da znam. Jak je protivnik u svakom slučaju, rumunski borac, Mazarenu, Kristinel. Dobar borac. Pa tu nema neke razlike, dobar, okej, okay, dobri su svi, to je razlika ovde u ovom omladinskom, odnosno u ovom nižim kategorijima, ta što se zna do kad je omladinac, do kada u seniori su već nešto drugo, a ovde su gotovo, trebali bi da su svi približni. Pa dobro, zato što je to nekoliko godina, dve godine, pa prelazi iz jedne kategorije u drugu, odnosno ne kategorija, nego uzrasnog, ovaj. Tako da tu ne može biti jedino ko je neko izvanredan talent, no? Pa oskače. Dobar prednji direkt, prednji uppercut rumunskog takmičara. I opet pokušaj sedi a tim krošeom prednjim. Ne. Ne ide. Prednji direkt, da. Prednji kroše promaši svaki. I mesto tog desnog krošeja neka koristi malo i ta desni aprkat. Da. Sve se zasniva na pokušajima i fintama, nema udaraca. A čini mi se da on ide da zada nekoliko jake udaraca da bi sve završio začas. Ne ide to tako. I ako ide, mora to da radi brzo, oštro i jako. Očekujem udarce, očekujem, nema ih. Sad malo više posla za sudiju. Da. Jovanovića. Još opet minut. Opet je zakasnio. Opet ga je Rumun pogodio prednjom rukom, nije ni reagovao. Pokušava sediju da zada taj desni ili levi kroše, ne uspeva. Opomena za saginjanje rumunskog takmičara. Da. On čeka da udari prednjom rukom, a premi prednji direkt. Ne. Mora prvi da reaguje. I da ne ide krošajima. Još 15 sekundi do kraja druge runde. Opet kroše, opet je desni kroše promaši. Tako je, ali jedan pa niži u situaciju. Ne, mora, nema krošeja, on je niži od njega. Ne, jedan niži udarac je zadao rumunski protivnik pa, izbog poja. Pa dobro, ali nije namjerno čim sudija nije reagovao. Na sekundu, tako je, da. To je, spusti se lakat ili nešto. Tako nije, je, delovalo. Nije posljedice. Da, naravno. Evo nekoliko momenta ispretno na usporenom. Ne zadaje udarce, promašuje krošajima. Prima direkte, niži. Dobri su rumunski borci, došli na utakmicu. Evo već treći dobar borac. Treća runda. Kategorija do 60 kg. Mazarenu Kristinel, Rumunija i Seidi, naziv Srbija.
Opet taj prednji direkt. I sad ono je normalno tuča. Mislim, nije trebao da dozvoli Sediju da primi taj prednji direkt i to više puta od nižeg borca. Da. Kao da ga svaki put iznenadi. Da, delo je kao da ga preduhitri da. Nekako. Ali preduhitri ga, međutim, ne može da ga iznenadi kad je niže. Da. Ne bi smelo. Ne bi trebalo, da. Ne bi smelo. Evo, još jedan. On uđe se dva koraka i pogodi ga prednjim direktom. Ma on ne reaguje. Najverotnije čeka da zada neki udarac, ne znam koji. I mesto ovih krošeja ponavlja non stop aperkat ima. Pošto krošeji odu iznad glave, aperkat se ustavi u pogodi u bradu ili lice ili... Najverovatnije će opet ponoviti isto. Šta je sad? Patika. Aha, da. Jeste odvezala se pertla. Evo, sve je u redu. Čekamo nastavak. Evo, borba je nastavljena. Malo se okreće rumu. E sad je pogodio naziv jedan prednji direkt. I desni kroše ne slušaju sudi ovo. Da, nisu, ovo je nešto se sad i su, tako ovo je javna. Malo. Javna, tako je. Da. Ne može to tako. Da prođe, da. Ne. Ne može. Sad treba da počne da udara. Da. Ima javno, ima mu, može nekako, mogo bi da se iščupa. Ako bi da krenuo, da. Ali eto. Primio je, taj desni kroše. Ja ne znam kako je mogo da ga primi. Jeste malo otvorenom rukom ovaj drugi, ali je dosta niži od njega. On je morao da poskoči da bi ga zakačio tim desnim krošem. Baš tako, morao bi da poskoči. Ali eto, nekako, rumunski protivnik ga stiže. To je prilazimo. Sam kraj runde, sam kraj meča. I opet je primio desni kroše, nesmotreno, stvarno. Gotova je borba, da. Vidjet ćemo koju će odluku doneti sudije. Moguće da će ona opomena uticati na... Teško. Ali, ja mislim da. Teško, ali naravno... Čekamo odluku. Mazareno Kristinel, u svakom slučaju dobar borac. Sedi naziv, kao što si rekao, viđali smo ga u boljim izdanjima. Znam ga daleko bolje. Tako je. Vidjet ćemo. Popravić, mladi. Ovde, čini mi se preglasavanje. Da, verovatno je zbog onog... Ne znam. Zbog opomene. Vidjet ću. Sačekat ćemo još... Odluku sudija, u toku je sudijsko preglasavanje. Nije zaokružio.
Ne znam šta je u pitanju. Ovakve situacije ne treba da se dešavaju, pošto izazivaju sumnju, bez obzira šta je u pitanju. Sad bilo koja da je odluka sudija, izazvala je sumnju. Doduše, delegat je najverovatnije, ili supervizor, najverovatnije zahtevao što pravila nalažu. Tako je. E, sad šta ćemo sa rukama? Odlukom sudija, 3:2, pobedio je Mazarenu Kristinela Rumunija! Tako je, pobedio je rumunski borac Mazarenu Kristinela. Bolje je bio, jeste, sad vjerovatno sam zbog onog poteza, zbog opomene, opet nešto preglasavali, ali u svakom slučaju zasluženo. Sljedeći meč, meč broj 2, Stefan Camović protiv Mustad Andreje. Stefan Camović, Srbija, Andrej, Rumunija.